Hvala vam zvezdice moje, oduševljena sam. 10.000 pratila sam, znači uspeli smo. I naravno da vas podsjetim, svakom trenutku u svom životu. Sijajte kao zvezda, vi jeste zvezda svog života i nema druge zvezde. Nemojte svoju moć da pridajete drugima. Vi ste moć u vašem svetu. Vi određujete svoje misli, svoje verovanja, to šta ćete da zračite u sebi. Samo sijajte. I hvala vam još jednom.